novinarstvu, odnosno kroz novinarstvo ja sam tu spojila sve svoje ljubavi i interesovanja prema pisanju, prema putovanjima, prema komunikaciji, razgovoru sa ljudima, a sve je počelo nekako, osim što se u našoj kući redovno su se čitale novine, igrom slučaja, pošto sam ja odrasla u Polomu kod Vladičinog Hana, dobar deo mog komšiluka radio u tadašnjoj fabrici FOP-a, odnosno fabrika omotnog papira i ambalaže. I još dok je bila ona stara zemlja SFRJ, dobar deo novina iz gotovo cele zemlje koji se ne proda, stiže u FOP-u na preradu, znači u stari papir. I normalno, znači, novine poput Politikinog zabavnika, Ilustrovane politike, Viva, ne znam, tako ti časopisi i ostalo, znači ti sadržaji još u ono vreme nisu gubili nešto na aktuelnosti posle 2-3 meseca, kamoli posle nedelju dana, i onda, znači, ceo komšiluk je donosio te časopise. Jedan radnik donese, ne znam, Ilustrovanu, drugi donese Politikin zabavnik, neko treći nešto sasvim treće, i onda, eto, se to tako razmenjivalo po komšiluku i delilo, i tako sam ja zavoljela prvenstveno novinarstvo i reportaže.